rumenka. Pa nije sad. To sad i to ide posle, dobro, nije. Fundamentalno obrati pažnju na ponašanje. Ja sam čovek fini i sutila, mogu te ubijem na mestu ovde. Dala sam oglas u novine, valjda će se neko javiti. Jesi dala oglas? A. U novine. A jesi stavila da je u drugom stanju? U telovetnom betičnom, nisi normalni. Šim je jednu takvu haljinu u kojoj se ništa neće primetiti. Neće. Pa da bo. Radovane, crni Radovane. Sam si sebi najveći krivac, Radovane. Šta ti je falilo tamo u zavičaju? Šta te je kote i kad te je naterao da tamo sve ostaviš i da dođeš ovamo? I da svoje dane otaljavaš kao posljednji bednik, a bio si čovek, sad si jadan, čemeran i upadljivo glup. Jesi. I nikad veće budale svet nije video. Nije. Niti će videti. Neće. I najbolje bi bilo da si od uvek lajao, jer nisi i nema izgleda da postaneš čovek. Psi uličari su više dostojni poštovanja nego ti. O, kudi kamo? I lepše je čuti za... Ko je dobacivo za stolom? Pa ja ništa nisam rekla, Radovan, nisam, ma tebe bi, ništa ja nisam, tebe bi, eto, tebe bi, kad ti kažem, ma te ošamuti, more, ne te ošamuti, marš, marš na mesto! Amo te slušam kako me vređas, samo te slušam i mislim se dokle li će sunce li je njeno seljačko. Ne bi ti prestala da sam ja nastavio još 200 godina. Mure! Spakovat će stvari, Radovan, i vratit će se u zavičaj. Sad tamo u mom zavičaju reka miriše ovde samo dim čađi... Kako se kaže? Čađi gar. Tamo slavuj budi narod, ovde budilnik. Pticu nisam video posljednjih 20 godina. Kad bi Bog rešio da sebi skući kućicu, kućio bi je tamo u mom zavičaju. Sisa. Samo sada u ovo doba godine. Zaudaraju svinci. Plato je do kolena. I seljaci se bodu noževi. Rumenka. Mene vređaj koliko hoćeš, Rumenka, vređaj me koliko hoćeš, ali u zavičaj mi ne diraj. Za zavičaj sam spreman da ubijem bez razmišljanja. Kad bih ja bio neka vlast, ja bih ljudima koji žive ovde u ovome gradu priznavao duple godine života. Pa bi te penzionisali, nesposobnjaković. Pa šta ako su me penzionisali? Pa šta? Pa šta? Pa jelda! Jelda! Ja zviznem jednu šamačinu, ti dam penzionisali. Ajde, Radovan, izvoli, ajde! Fundamentalno obrati pažnju na ponašanje, Rumenka! Evo te ja pocepam ko novina ovde, evo mi ti majko. Znaš šta je rekla Katica pre odlaska u već? Šta je rekla? Rekla je, mama, ako te se tu pitam, neka odmah emigrira. Je tako rekla? Tako. Meni je rekla to? Da. Moja čerka Katica to rekla meni, ili? Da. Ona to meni rekla? Da. Jači si iz Katice. To da nisam jači? Ti! Normalno da sam jači. Ti! Nego šta da sam jači? Ajde! Jesam joj oborio ruku pred polaznaka puta? Ovde je bilo? Oborio. Jesi, što jesi. Oborio. Kad mi je dete bilo pijano. Ajde. A šta, ja
sam bio trezan. A, ne, ja sam. Ja ću ono govno koji ti su zgodno. Radovan, ne. Smoj se. Đorđ ti je govno. Rumenka, nemoj njega da mi diraš, Rumenka. Nemoj njega moju jedi.